nekih 60. godina su se pojavili ti hedge fondovi, ti prave equity fondovi, gde su jednostavno najbolji iz tih banaka odlazili i pravili mnogo manje fondove sa jasnim ciljem šta je kako. I taj moj hedge fond u Londonu je imao je taj cilj da za određene sofisticirane investitore investira novac na neki drugačiji način. Mislim, najveća prednost tih hedge fondova što oni mogu i da shortuju, da kažem, to tržište i mogu da se klade i na pat tržišta, a ne samo na neki dobitak baš putem tih generalno finansijskih derivata. Tako da, to je jedan po meni normalan proces, to je jedan normalan proces da iz tih nekih centralizovanih velikih banaka su se izdvajali ljudi i krenuli da otvaraju svoje fondove. Sada su tim daleko moćniji private equity fondovi, generalno čak i od hedge fondova. Private equity fondovi su u stvari fondovi, to je ovo što radio Musk sa Twitterom, znači uzeo firmu koja je bila na berzi, skinuo je dande, platio je privatnim parama i sad nema više shareholdera, nego on ti njegovi prijatelji. On je sad tu, gospodar. On je sad tu. Sve je njegovo, da. Apsolutno. I to je legitiman način u ostalom. Ko dođe, ponudi, shareholderi pristanu. To je ko neko tebi dođe, Balkan Info, i kaže ponudi, kaže hoćeš ti da prodaš, ti kažeš neću, ili kažeš hoću, prodaš, idemo dalje. Kod nas se uvek to pravi neka drama oko toga. Mislim, to je isti đavo kao da imaš automobil pa ga prodaš. I sad sutra ujutru se probudiš i onda praviš neku dramu, ne znam, oko tog auta, da je on bio ovakav ili onakav. To jesu, mislim, zašto je Elon Musk kupio Twitter, mnogi se slažu, mnogi se ne slažu, ja se iskreno slažem, ja mislim da je to, mislim, Twitter jeste jedno ono totalno đubre od društvene mreže. Da li oni, da, izvini što te prekidam, da li je to, na primer, eto, taj potez Muskov, što možda finansijski nije na kraju krajeva ni isplativ, a možda jeste, ali na nekom nivou koji njemu nije toliko značajan. Da. Ipak marketinški potez koji je izuzetno značajan. Pa vidi, može da pogura ovaj njegov koji mu pravi pare, ajde tako da kažem. Pa ja mislim da i ne. Mislim, on se sada kratkoročno, Twitter sad vredi pola, vredi od 20 milijardi u odnosu na 44 milijarde. Tako da, nije, ti ljudi nekada, znači, taj neko njegov profil, on je visoko rizičan lik, on je nekoliko puta završio, da kažem, na kauču kod prijatelja, posle, mislim, on ima 250 miliona u to doba, pa je sve bio, isto je tako all-in bio, pa je završio, ali to njemu nije problem, to je takva vrsta karaktera. I to je okej, ja to ne bi mogao Znači, to je dizajn iz mrtvih, koliko god hoćete puta. Tako da, zašto je on ovo uradio, mislim, vidi, ja generalno verujem ljudima, znaš, ja kada neko napiše nešto i kaže, ja sam uradio to zbog toga, ja mu verujem dok ne naiđem na neki dokaz suprotan. On je to kupio, hteo je da zadrži tu neku slobodu tog nekog, da kažem, gradskog trga, gde ljudi imaju pravo da izađu i da kažu bilo šta. Ja jesam, što se tiče, ja sam apsolutista slobode govora, jer mi je besmisleno zaustaviti. I u ostalom, kada izađu ti neki ludaci sa tim nekim stavovima, ja uvek kažem, vidim, mnogo mi je draže da čujem šta ludaci imaju da kažu, pa da znam šta misle, nego da im zabranjujemo, pa onda da se iznenadimo jednog jutra kada nam nametnu to svoje mišljenje. To smo videli konkretno u nacističkoj Nemačkoj, kada su stvari zabranjivale, pa su onda jednog jutra probudili sa kancelarom Hitlerom. Tako da, za mene apsolutna govora, apsolutna, ili sve ili ništa. Znači, apsolutno. Da, ako ludak hoće da kaže, ako hoće da izađe na slaviju i da izlupeta, ne znam ja, neka kaže. Znači, pa ako postoje zakoni, da ako si nekoga oklevetao, ako si slagao nešto, neka posle, neka sudski proces to odluči, ali pravo da to kažeš, a je po meni apsolutno. I tu se